Jedna od niz promocija po cijelom Sremu u organizaciji Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica o značaju imunizacije protiv koronavirusa održana je i u Staroj Pazovi uz podršku Doma zdravlja i opštinskog Crvenog krsta. Na platou ispred opštine građani su mogli da dobiju sve informacije u razgovoru sa epidemiologom doktorom Duškom Kođićem i da otklone eventualne nedoumice u vezi vakcinacije koje se najčešće odnose na alergiju na penicilin. Dosta je pitanja i oko izbora vakcine, iako se većina odlučuje za Sinopharm. Bilo koja vakcina je okej. Okay. Postoje određene kontraindikacije, ne znam, kod ruske je to dojenje recimo, dok od ovih drugih može. Prednost Pfizera je što može od 16 godina pa nadalje da se daje. Znači nisu samo punoletni uključeni, naravno potrebno je mišljenje pedijatra, odnosno ginekologa ako je dojilje u pitanju. Sad trenutno što sam doktora pitala, to je po pitanju moje mame, jer ona je imala anafilaktički šok na penicilin. Pa sad ništa se po tom pitanju nije konkretno još saznalo povodom tih vakcina kako će biti u slučaju takvih pacijenata. Nisam baš nešto preterano zainteresovan za vakcinu, ali totalno mi je okej ako neko želi da se vakciniše i nemam ništa protiv toga. Ja sam trenutno maloletna, ali ću se definitivno vakcinisati kada budem napunila 18 godina. Odgovor na pitanje zašto da se vakcinišemo nalazi se i u edukativnim materijalima koji su deljeni. Kad je krenula vakcinacija, naši volonteri im pomažu prilikom same vakcinacije, a ovo je prosto ta neka promocija i opet su naši volonteri tu naravno da malo dele taj štampani materijal građanima da se malo više upute. Vezano baš sa same vakcine. Do sada je protiv virusa SARS-CoV-2 u opštini Stara Pazova vakcinisano 27.000 građana, od kojih je 17.000 primilo prvu, a 10.000 i drugu dozu vakcine. Po rečima stručnjaka, situacija je više nego zadovoljavajuća, jer poslednjih dana broj pozitivnih na dnevnom nivou primetno opada, što je posledica vakcinacije. Plan je da u narednom periodu bude što više građana obuhvaćeno imunizacijom kako bi zajedno pobedili koronavirus.